цялост. Можете първи, че ми в цвети. Самото жезното сме. За водим унищавам коров. И да ми се скупля превише цвечките. Защо ми се тако споро скуплява и сид? Имам само 7. Аз съм унищил корова. Превише. Окей, ovdje tu je, čini se gotovo, čekaj, 1, 2, 3, 4, ovo da, tu, ovo moja rakenja. Tako da, ovo tu ću ja samo ovako da uradim, i naravno da će ovdje se misli, naravno. A onda ću ovo tu da za... U suštini, poprilično me nervira ova, wow, nemamo više. Ove biljčice, previše sporo rastu. Ono, morate da imate ogromnu baštu ako želite da se hranite sa... Sa tim, da. Sa, naprimjer, hlebom ili... Ne znam... Krompirom... Kerotom ili čime već. Ovdje je ugalj, dođi da se pokupiš ako želiš. Normalno. Gde je uopšte? Ispod zemlje? Da, bukvalno... Bukvalno je jedan blok i odmah stojno šta je ono. Wow. Nismo toliko popali da bi bilo. Pa skinuli smo jedan sloj, ne znam sad koliko. A to, trebalo a, 4. Bi... 3, ja mislim. 3 bloka četiri. Zemlje, pa 100. 4 bloka. Au. Wow. Ovdje ne možemo da isključimo PvP. Štefani, možemo, ne. Nego ipak ne. Ajde, evo, sad će biti 4 bloka od zemlje. Eto, izlazi. Aaaa, ovo ne smije da rušim, da. Ovdje će biti voda. Već je zarasla trava, oh wow. Da, da. A šup, super. I ja... Aaaa! Pa to si ti uradio. Ne, to sam ja, da, to jesam ja uradio, ali... Ovaj... kako sam to ja uradio, jednostavno sam slučajno sa zemljom odmah. Jeee, i imam 2,5 budkice, treba nešto da, nešto pojesti i zakisalo. E, imam ratom flash. Zašto si se... To si ti uradi. Da, ali zašto mi se to uradi kada je trebalo... Imam 2 matna, ali raw matna. A ja ne volim da jedem. Raw mutton, a ne volim da pečem hranu ako nemam 8. To jest, ne hranu, nego bilo šta. Ne želiš da pečeš ako imaš 8, ne želim. Pa, jasno. Šta sam ja rekao? Nemam pojma. Nije ni važno. Da, jesi našao neki seed? Ima jedan. Već sam posadio. Posadio sam sve što sam. Sad ću ja to da nabavim. Postavljam ovo ovdje. I sada evo već. Ne, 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 ne. A džupre jedno, joj. A ja. Već koliko. E, ovdje farma. Slučajno. Ona. Koja je rasla. Marš! Pustio sam vodu. I ne znam koliko je. Jedno je samo iz propalo. Šta je jedno? Pa jedan vid propalo. Onaj što je rasao. A. Onaj tamo u divljini ili ovaj ovdje? Ovaj ovdje. U divljini. Au. Onaj koji je rasao, a nije htio da narasne, je to. Imamo mali problem. Šta? U 1.10% je onaj smash udarac. Aha, ako želiš nešto da ubiješ, pa uzmi sekiru. Sa sekirom, ona nema smeš. Pa kako bi imala, to je mačka, ono, logično. E, vidi kako... Uopšte nije logično. Pa, mač ima ono, pa onda kao... Huš, po strani uradi. Oštrica kao tamo, da, da, kako bi... A sekira ne može po strani. Mislim, može, ali... Ono. Što da ne, on ne svestiš čovjek. Ili kokošku. A znaš kako, uzmi critical i to je to, to nema, onaj, specijalna
E gle, ovo mi se sviđa. Ovaj tu cvetić, kada ga udariš da bi se pretvorio u item formu, on bukvalno iskoči iste veličine kao kada postaviš ga. Ja imam 21 ovih sica. 22, 23 i 24, 26, 27. Opustio si nekolika. Bukvalno to, ovu dolinu idem samo sa vodom. Brrr. Da, vidim, bukvalno vidim odakle si prošao i koliko si sica ostavio. Ajaj. Pa dobro, bolje za tebe. Ali loše za... nema prirodu. Pojma, za baštu. Evo, imam, imam 36, više od, više od pola steka. Manje od steka. Aj, pusti ovako i gotovo. A ti si ovdje, jaaa! Yes. Mislim da će ovo biti dovoljno. Gdje je lava ovdje? Eee, šip, dođi vamo. Ne, nemo, nemo. Evo nove one cvećke, mislim nisu nove, uopšte nisu nove. Evo one, onaj deo gdje sam ti pokazivao, gle, i gle kako lijepa pečurka. Sada, ova nekako kao višlja da je narasla, a nema toliko zatvoreno. Dođi da vidiš. O, mrzi me, ne mogu da sprintam. A, ne mogu ni ja. Ali imam hranu, E pa ja imam 8 piliti, ne samo da se ispeče. Verovatno. Dobro, ajde, ide, idi, idi, da, i onako treba da spavamo. Je, stvarno? Da, samo spavamo. Stvarno gotovo je piletine. Pilence, i meni će trebati isto. Evo ti. 10. 3, eto ti, 3. 10 ostavio. Ostavio sam na krevetu. Nemoj, nisam još došao. O, neće se to disponiti, 5 minuta. Da. 5 minuta je granica. A jo, koliko si ostavio sida, juja. Stvarno? Aha. Koliko, tipa 1? Mislim da je 2. A ti si više, na primjer, 7, 8, možda 10. Okej, da ih sad posadim, jel? Ja imam 27, botice. Aj, ja ih sadim. Ja? Aha. Nisam te tad kad sam rekao video. Zato. Au. Opet si odjednom zašao sušu, šta? Stvarno, pa... ne čudi me. Okej, ja sam sve posadio. Idem ja da se najem. 27... bukvalno 27 sica sam posadio i ono... ni ne vidi se da sam sadio uopšte. Evo ti tamo. Idi spavaj, spavkaj. K'o te rekao spavkaj? Ne budu. Sad u krevetu, ono, no, ponoćna užina, samo u krevetu, njam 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 njam. Da li radi ovaj bug? Ne, to je, čini se u 1.7 bug. Pa, nešto što možeš da jedeš, dođeš ovako na fence i samo ti pojede. I onda kao da brzo jedeš dok se krećeš. Jesi već sve posadio? Vidite ovo, ovaj prosto, prosto. Briga me, ja sam ga odmah uzeo. Nahranit ću... žito već jedno tamo poraslo. Aha. Nahranit ću ove kravice. Inače, kravice hranimo, a ne ovce. Ovce kasnije. A od kravice imamo i kožu i hranu. Da se najedemo. Ne znam šta bi mogli da nastavimo. I normalno, ja slučajno skočim i ode odmah. Psi. Super. A da mi pravimo malo sprat? Kako sprat? Pa, na kućici. Aha, pa možda... čisto ono da ga, čisto da ga izgradimo, ne moramo da ga popunimo. Da završimo kuću gore. Hajde. A onda verovatno van ka... inače ta zemlja je služila tu da ne može niko da uđe unutra. Da, jer kokoške smo morali da stavimo tu. Na trenutak. Wow, kako mi baguje tekstura ono. Da li je to do teksture ili magneta? Ne bih rekao. Do neta? Ne, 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 ne. Ovo kao i svugdje, jel da? Pa, da. Sačekaj, mislim da imamo nešto stakla.
Evo, 13. I mogu još da kraftujem. Hoćeš da sečem drva ili tako nešto? Ne moraš. Imam ja, sad ću da dam drva. Pa znam da imaš, ali... Zato što je bilo nekih skoro 50 koliko logova. Da. U čestu. A od čega će biti krov? Nemam pojma. Reci to u komentarima ako znate. I ako želite, reci. Ako znate koji materijali postoje u Minecraftu. Da. Sunđer, prizmarin, dijamanti. Dijamantski krov bi bio. Da, ima ona neka parodija. Kako se zove? Ne onaj film Posljednji dan Hitlera. Da. Ja. Posljednji dan Hitlera i ono kao, ne znam kako se zove, Hitler igra Minecraft ili... Hitler, obavestili su Hitlera da je banovan sa servera, tako nešto, nemam pojma. Fali nam drva, ovaj stak. Šta će ti ovo? Nemam pojma. Ja ću se da rušim briga. Je, ti si sve pokupio. Da, hvala. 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 Aj, da ja pokupim malo senda i da stavim onaj... Uhojma. Pa kako, nema više? Ček, pokupit ću ja. Pokupit ću. Evo, ja sam već krenuo. Treba nam samo par. Ja ću onda još ovaj korovam. Na engleskom weed, ovaj, kao korov i... Da, da. Mada mislim da je to kao druga reč za korov, mislim da ima još jedna, samo nisam siguran. Dođi vamo. Imam osjećaj da je ovaj epizod nekako smor. Jeste. Ali ne znam. Bar nešto radimo. Nisam dovoljno srećan. Ja nekako, nemam pojma, isto ne, to zavisi do vremena, eto, hej. Da li si da to smrklo? Da, smrklo se, ja mislim da je možda počinje kiša, pa onda to vreme uzrokuje na... Ja udaj sam svih članak. Ja, da voli, ja. Nemo. Nemo se ljutiš. A, da. Mislim, nemoj da se ljutiš. Da, to nisam završio, nešto su obavestili su ga kao da je jebano vas servera. I onda kao, jednom se nađe pošten Hitler i pokrade adminu, on kao priča, i pokrade adminu dijamante, dijamantski krov. I da, sa kuće i oni ga banuju. Pa šta će njima dijamanti? I onako on stvara dijamante. Pa da baš admin. Ha? Pa baš kao admin. Paf. I zašto ono, ovo i dalje neće da izraste? Uglavnom ovo ćemo valjda u sljedećoj epizodi ako sad ne naraste. Ili možda nabavimo bomb ili tako nešto. Pa ja. Nikad se ne zna. Tutanj. Ja imam još drta. Imam i ja puno. Ovo neće da bude ovako, ja sam samo stavio. Ne moraš, ne stavljaj. Jer ovo neće biti harvestano za... Aha, za baš... Da. A ovaj tu deo ću ovako malo da ostavim da je... Ma zatvorit ću mi to, a... Ići će valjda dolje. Dole. Aj, ovako ću da stavim. Čekaj, da bi mogli... Čekaj, samo ja da stavim torč ovdje. Na ulaz. I ovo je onaj ravin koji smo pričali kao ovaj da je opasan. I nema mobova, što me čudi. Da, stvarno u ovoj epizodi nismo vidjeli nijednog moba. Ovce, krave, kokoške. Monster. A nismo na peacefulu, jer ako bismo bili na peacefulu, ne bi morali da jemo. Da. Tako da, eto. E, a... Znaš šta? Ja idem da kopam ovaj iron ovdje na ulazu. Ojde. Mislim mobovima, ovim monsterima. Monsters are nearby. Sano, gdje je to bilo? Pa kada želiš da spavaš.
A da, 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 da. Ja. Da. Okej, ova lopata ima 0 dem, ovog. Durabilitija. Bukvalno sam talan tad pustio da vidim koliko ima ono 0. Jeeeeee, idem odmah da napravim. Sticks. A još sticks. Mogu bi ja sad ovaj ravin da istražujem samo. Bojim se da ne skiknem, ne riknem i ne završim u prdekanu. Pišete u komentarima ako znate odakle je to. Prdekan. Redstone ima dole. Obavezno idi po to, nemoj sada. Ubit ću se, mislim... ubit ću se kao, jo, omiljena ruda, jo, ubit ću se. Ali, poginut ću, to sam htio da kažem. Ubit ću se. Ubit ću. Aj, da. Ček, pa ja mogu ovaj torčis da turim u... Dupe. U levu ruku. Da turim. Kažeš da turim u dupe. Sad se osjećam neko srećno. Nemam pojma. Eto, vidite, to je magija. Baš u guma. Uma. Mrš bre. Uz pomoć magije, mrš bre. Naravno ja, naravno. Harvestaj glupo, Sanji. Eto, ovako su. Jel će ovo, jes. Mrš džubre jedno prokleto. U sranu. I to. Čekaj, je li ovdje crafting table? Ne, nije! Ali ne! Sad ću ja brzo lopatu i da završimo epizodu. Jer... ono... nismo ništa radili. Vidim gold, vidim gold, vidim... pišite koja vam je omiljena ruda u Minecraftu, meni je gold. A tebi? Mislim, ako ne računamo ono dijamante da su najvredniji. Ovako, meni je redstone. Da, tebi je redstone. Ti ćeš imati više komentara na ovoj epizodi nego na svim ostalim zajedno. Da. Čekaj, ovako mi napiš. Piši ono, no jasno, ako ne napišeš ima da ti sam sabav na kanal. Da. Nemam pojma, ovako ovo će da je lijepo izgleda. Nesmo zašto sam to rekao. Ali, eto. Eto da vidiš kokoškice su lijepe, tu imaju jaja, sada se da pokupi jaja. Da, pokupi Rafal u njih. Ovako. I jednu smo dobili. Ne, ne, fuck you. Aj, uđi unutra, je tako. Dobro da male kokoške žele da izađu, onda žele da se odmah vrate. Vrate kod, da, roditelje. Ovdje su dva... dva rudnika su spojena ovdje. Gled ovo, kada brzo scrollam, kao da je, kao da seva. Pokušaju da scrollaš kroz ovaj torč i vidiš kao kroz torč. Ja mislim. I onda ćeš vidjeti kao da je sevnulo. Grmi seva. Šta da radim sa torčem? Samo onako i scrolla i kroz njega. I vidjet ćeš kao da odjedno sevne. To sam vidio, to je... Evo moramo da spafamo. A, prokletstvo. Prokletstvo. Nemoj da dođu kriperi. I ti, tako momci. A, nismo napisali 100%, pre nego što smo počeli da igramo. Namestili smo. A? Namestili smo. Pa ne znam, možda si ti nameštao, ali... Da, evo vidim kripere, aj požuri, brže. Ja sam vidio kripere, to hoću reći. Pozuri, pozuri. E, ja moram da jem. Brate, smor, brate, smor. A ti si išao da kopaš? Ma jok, ne, ne kopam, imam 25 irona, ne, ja ne kopam. Vidite, ima još irona. Tako se osvetli, kada lik želi da pukne, to je skriper kad želi. Jel ja to čujem? E, da, imamo onaj OP mač, onaj što smo dobili. Od koga smo to dobili? Od zombija? Od zombi, pa od koga? I ove tu patikice što ja imam, ja mislim. Ne, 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 ne! Naravno, kada ja promašim, creeper pukne. Odmah se... Creeper puko! A glupa ne i Andenisu, to je Mihajlo kada je na ovaj... Ne, da,
to, ali... Ne, da. U Portal Mario četvorci, ono kada ni... Tamo daleko. Tamo daleko. Aha, dobro, dobro. I lik, to jest Mihajlo, nije znao kako je bilo. Creeper puko, i onda rekao, prvo je mislio da je Creeper puko. A onda, aha, glupa ne jende, mislim, zato je rekao, a Creeper puko? A kod nam se puko. E, ova tu vodica za usta, ne, nije za usta, nego obična vodica za usta, ne, nego obična, treba da se zakrpi, onaj Infinite Water Source. Imam 6 glesa, i to ću da napravim bočice, ne, neću da napravim bočice, nego ću lepo da napravim... A gde si ti? Gles. U kući, a ja ovdje da se smrzavam na polju. A ja da se smrznem. Da. A, ko zna, možda u Minecraftu nije. Opet ti, Kenja ti opet ovaj mikrofon. Ništa čudno. Bolje. Yes. Better, better, kad si gledan, nisi sa svoj. Uzmi Snickers i... Nemam pojma. Dalje, ne znam. Ona, bukvalno, uzmi Snickers i... Tri tačke. I hvala što je ovaj video... Hvala. Nešto je. I da, ovdje smo gledali, ne gledali, gradili, ovo je vetrenjača, vidite kako je to. Ovo ovdje će da bude neka velika farma, još ćemo da nastavimo eto, tamo i tamo. Se. A vidim. I ovdje smo krenuli, vidite ovo lijepo raste. I ovdje sam stavio kutić. Oni su gledali ovu epizodu, zašto im objašnjavaš? Pa ako je neko skipovao kao ja kad nekad radim, ovdje su stari tulovi. I ovdje je onaj kokošarnik, da tako kažem. Gledajte, lijepi krov. Evo, na krovu sam. Bukvalno ne, jesi na kraju napravio taj krov? Jesam, vidio sam. Vidit ćeš u klipu, ovdje su kokoške i sada će sve da krenu napolje. E, nećeš! Evo ga i onaj nož, što ga ja zovem. Aj ga stvarno nazovem nož, kada kad dobijemo. Kad budemo imali Enveru. I da, to je to, hvala što ti gledali, Jan reci nešto da se čuje, jer ako kažeš posljednji, onda se neće čuti, jer zbog intro. O, outro. Aj, reci nešto. Da, da. Ček da razmislim. Dobro, to je... Nemam pojma. To su tvoje reći. I pišite u komentare koja vam je omiljena ruda. E da, eto, hvala što ste gledali, vidimo se u nekom sljedećem... Reci nešto. Serijalu. Da, ne serijalu, ne, pa u stvari može da bude. Ali nema veze, vidimo se, boji... Mislim ono, ovo je posljednji epizod, da znate. Da, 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 sigurno. E ali... da, hvala što ste gledali, boji. Da, prošlo, reci, aj čao. We'll be right back.